Opa, izgleda da imam mnogo sreće. Cool. O ne, samo ne to. Wow, sve to za mene. Odlično. Hej, Phoebe. Šta ti je? Hajde, kreni. Hajde, svejedno ćeš to morati da uradiš. Uj, kakva gadost. Kako da pojedem to? Juj, to je neverovatno odvratno. Fuj, fuj. Dosta mi je. Gotovo. Sad si ti na redu. Hajde. Vrlo rado. Dakle, kakvu to lizalicu imam ovdje? Cool. Treba još više polizati. A zatim umočiti ove prelepe slatke mrvice. Da, tako je. Wow, pogledajte kakvu sam veliku lizalicu dobio. Bravo, bravo. A sad ću da probam. Moram više da otvorim usta. Neverovatno. Super. Ne mogu da verujem. Ajde, sad si ti na redu. Okej. Došlo je vreme da probam svoju zlatnu lizalicu. Šta? Mogu li ja da probam? Dobro. Drži. Cool. Imam ideju. Sad će biti zanimljivo. Hej, Britney. Gledaj. Vraćam ti nazad. A sada probaj da nađeš ovu lizalicu. Hej, kako si smeo? I gde sad? Možda ova? Ne? Ili ova? O ne, ni ta. Jo, pa gde ne mogu da je nađem? Kako me to nervira. O, lizalice! Šta je? Prelepo. Jo, neverovatno. Opa, to je nešto ukusno. Cool. Izgleda da sam i ja konačno imala sreće. Šta je ovo? Ne, ja odbijam da pijem to. Morat ćeš to da uradiš, hajde. Dobro. Hajde da probamo šta je unutra. Joj, neki čudan ukus. Šta? O ne, pa to je muva. Kako odvratno. Hej, sad ću te uhvatiti. Na nosu mi je. Ups. Sad ću te prebiti. Ne, moj nos. Kako boli. Prekinite da se smijete. Hajde, Phoebe, sad si ti na redu. Okej, ja imam čokoladnu flašu. To je tako super. Jako je ukusna. Neverovatno. Unutra su slatke bombone. Da. Blago meni. Jao, kako odvratno jedeš. Baš me briga, to je mnogo ukusno. Šta? Ovo moram da slikam. Baš je smešno. Daj mi taj telefon. Eto ti. Šta si uradila? Hej, Bobby, hajde, sad si ti na redu. Prestani da kukaš. Dobro. Da vidimo šta je unutra. To je jako ukusno. Ali imam jednu ideju. Sad ću sipati sok ovdje. Da, tako je. Ovo može da se popije. Ups, izvinjavam se. Dakle. Šta? Gde je krenuo? Kako je ovdje hladno. Izgleda da je ovo pravo mesto. A sada treba malo sačekati. Gotovo. Dobio sam pravu zlatnu polugu. Savršeno. Odlično. Idem dalje. Zanimljivo mesto. Hej, dečko, dođi ovamo. Gledaj šta imam. Hoćeš da se menjamo? Naravno, cool. Hvala. Šta? Delo mi čudno, ali nema veze. Vraćam se nazad. Hej, devojke, gledajte šta imam. Ovo je novi iPhone. Tako je lijep. Šta? Da, i kamera je super. Cool.
Baš me zanima šta je unutra. Zanimljivo. O, zlatna kutija, baš za mene. Hajde da otvorimo. Skloni ruke, ti imaš svoju kutiju. Okej. Imam samo jedan komadić. Dobro, sad ću da probam. Ne razumem kako da te odgrizem. Točno. Treba će mi pegla. Juj, kako je vruća. Okej, sad ću malo ugrejati moje parče pice. Šta to radi? Eto, sad je spremno. Kako lepo miriše. Devojke, gledajte. Aha. Okej, probat ću. O, da. To je mnogo ukusno. Zadovoljan sam. To je to. Phoebe, sad si ti na redu. Da, stani. Hajde da ja prvo otvorim svoju kutiju. Jao, ljudi, pogledajte kakvu lepu i sočnu picu imam. Divne. O, da, topi se ustima. I sir je tako prelep. O, blago meni. Hoću da pojedem. Šta? O, gde je moja pizza? Hej, ti! Dođi ovamo! Izvini me. Sad ćeš ti vidjeti svog boga. O, bezbeđenje! Njega treba kazniti! Aha, sad ćete naučiti pameti. Daj ovamo ruke. Tako je. I usta ćemo ti zaladiti. Da, tako je bolje. Sada više ništa nećeš moći da ukradeš. Hajde, Phoebe. Okej, otvaram. Wow! Hej, kuvaru, čao! A možeš li da mi napraviš neku ukusnu picu? Da, sad ću sve uraditi. Imaćeš najbolju picu. To je to. Izvoli! Wow! Gledajte! To je prelepo, zar ne, Bobby? Okej, a vreme je da je probam. Kakav miris? Wow, a ukus je još bolji. Hej, Britney! Hajde da zavitlavamo Bobija. Da, vrlo rado. Hej, Bobby, samo da znaš koliko je to ukusno. Jao, ne izgleda baš najbolje. Uj! O, ja sam imao sreće. O, da. Kod mene sve prelepo. Ne, neću. Sedi tu, moraš. Hajde. Ali zašto? Joj, to izgleda tako odvratno. Okej. Zatvorit ću oči i probati. Čekajte, pa to je ukusno. Da. Hej, Phoebe. Treba da je umočiš u fontanu. Hajde. Pa dobro. Sad ću. Joj, izgleda prosto grozno. Okej, sad ću da proverim kakav je ukus. Gadan. Ali šta da se radi? Svakako moram pojesti to. Hajde, uspeću. To je čak i meni gadno. Nema veze, uradit ću to. Tako joj treba. O ne! Buba švaba! Sklonite od mene, fuj! Moram nešto da preduzmem. Šta da radim? Tačno! Sad ću da pozovem nekoga. Halo, hitno mi treba pomoć. Tu sam, kako mogu da pomognem? Sklonite odavde. Biće sređeno. Stavljam te u kavez. Eto. Sad je zatvorena. Hvala puno. Okej, Bobby, hajde, sad si ti na redu. Konačno. Jao, prvo treba da je umočim u fontanu. Da, tako će biti mnogo ukusnije. Da probam. O, da, to je super. A sada mogu da pojedem sve ove jagode. I ješću rukama, baš me briga. O, da, to je pravi užitak. Divno. Jao,
Uj, kao da nikad u životu nije jeo. Ups, malo sam se uprljao. Ma dajte, nema veze. Britney, sad si ti na redu. Okej, vreme je da otvorim ovaj sef. Da vidimo šta je unutra. Ej, zašto se ne otvara? Tačno, treba mi pomoć. Zdravo. Hajde, otvori ovaj sef. Zadatak ni lak. Okej, imam nešto što će mi pomoći. Ali to je bomba, a ne! Šta? Sef je otvoren. Ups. Šta je to uopšte bilo? Britney! Ups, izvinjavam se, nisam namerno. Dakle, otvaram. Wow! Kakav prelep kamen. I čini se da je potpuno jestiv. O, da, to je lizalica. Prelepa je. Okej, a sad je treba umočiti u zlatnu fontanu. Hajde. O, da, to je prosto neverovatno. Gledajte, prsten je postao zlatan. A sad ću umočiti polugu u zlato. Gledajte šta imam. Haha, a vi to nemate?